Stanje se poboljšava iz dana u dan i to je ono što me veseli. Kadar se lagano širi i polako se skupljamo i kompletiramo. Ko je izvan kadra još? Pa iznad kadra će biti još Pivarić, Musa i Antolić. I Gonzalo ima tri žute, ali? Nešto sastavi se, da li se složio ili još? Ja sam ga složio, ali ga neću reći.